Bože, pažen gameplay. To jest nije ovo to gameplay. Ovo ćemo pretraživati Jovan Trišić YouTube kanal. Tako da idemo. Samo da mi se učita po... Šta ću ja te danas posebno raditi? Učit ću da letim ovim krilima zato što sam noob. Naravno, sad ćemo ići sve sa manje u veću visinu. Oh my god. Ok. 3, 4, sad. Ne. I... Ljudi, vidite koliki je kret. To je inače moj brat. Znači, brate, nikakav nisi sa tim. Ja sam htio da igram malo 1.9, nikada prije nisam igrao. Ako ja sam malo igrao na serveru Phoenix Crafte, to je onaj gdje sam snimio da banim onog lika, ali to nije bitno. Zato što su sve bili, kao zovem, 1.8.9 stvari. Ali sada se nešto desilo sa serverima. Ili globalni restartem, ili nemam pojma šta. Pa da. Jovane, svaka ti čast. Dođi kod mene da te učim da letiš krilima. Ima Minecraft Pocket Editor. Ovaj kao zove Pocket Edition. Znači ja sam ga skinuo 13, a ne kako si mi ti skinuo. Tako da vidi. Kao što sam rekao, nubina. Tačno si nubina. Ajde se brestanja. Je moguće da tako ne znam da igram. Tako je Jovane, tako je. Finalni pokušaj. Moram ovako. Uspijevam. Sada ću se malo pustit. Opustit ću se. Bye bye. Niđeš se upustit. Uspjeli smo. Taj lik ne ubija, nemam nikakvu odjelu. Da, snimat ću tutorial kako možete da dobijete... I on tako pokušava, ali ne uspeva. To nisam gledao, niti da sam lajkovo. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jedan video na ovom kanalu. Danas kao što vidite imam ovdje jedne veoma dobre Philipsove slušalce. Mnogo su dobre, mnogo se ovako sviđaju po izgledu, kao što vidite mnogo lijep izgled. Pa hajde da ih otvorimo. Čekaj, ovo sam sada otvorio. Dobit ćete ih ovako u kutiji, ako ih budete kupovali, naravno. Idemo. Hajde izađi napolje. A stani, vidi mene mudrog. Vidi, sad. Tu ste očekivane slušalce. Naravno, vidite ih. Premoćne. Dobio sam, kako zove i ovo, nemam pojma šta je ovo iskreno. Tek se upoznajem sa njima. Dobio sam nešto... Fotorola, ja mislim da je to... Jeste Fotorola za slušalce. To je dobro, ali sada nam to neće treba, tako da ću odložiti sa strane. Ni ovo nam neće trebati. Ok. Idemo na ono zašto se svi čekali. Slušalce sami. One su prelijepe, mnogo mi se sviđaju. Sada ne znam kao na koji se način one stavljaju u uvo. Možda... vidi ovo kako je moćno. Ni ne trebaju da budu ovako, nego
Ovako trebaju biti. Ups, možda sam... Čekaj da mi ovo uđe unutra. Pa ću Kasnije ćemo onda da vam pogledati pokažem Boardmaster. ostalo. Post!